Čini, upravo me je prepao dron, iako sam znala da me snima, bravo, Dijana, bravo ti, šta reći. Uglavnom, ljudi, Šadi i ja eksperimentišemo sa pričama, nazvali smo ovo naša zajednička avantura, veći dio vas ili manji, kako god voli Šadi, a drugi dio voli Dijanu. Elem, ne se, Šadi i Dijana u kompletu danas vam donose priče iz sela doista neobičnog naziva. Ne znam da li može moj kolega Šadi u kadar, Šadi, obrni malo, neka mi te vide. Kaži mi, kaži, Šadi, gdje se nalazimo? Je li propržena ili popržena gore? Popržena gore, ali ćemo mi vjerovatno još nekoliko puta onako da se nečkamo. Da li je ovo ili je ono, je li tako? Saznaćemo. Ako pronađemo sagovornika, mislim da ćemo saznati. Da, što se tiče to, ko fol mi došli snimamo priču, ljudi, mi ne znamo koga ćemo snimiti, hoćemo li nekoga naći, jer radimo priču na Šadijev način, a to je... Malo sam evo pogriješio, ali eto, Bože moj. Totalno spontano, i to je za ljude. Put nanese. Šta si radi? Gleda, ljudi, on se ogleda što snima. Ele, mi se najavili smo, li tako? Da. Vjerujem da će vam se dopasti, vjerujem da ćete uživati. Meni se već dopada, ide auto, zgazit će nas. Evo, Šadijeva i Dijanina avantura, pa ako voli, nek izvoli, ostanite u narednim minutama. Ukoliko pronađemo priču, ako vi to već gledate, znači priču smo uspjeli pronaći, ostanite, bit će zanimljivo, ne sumnjam. Svaka čast. I kao što ste iz ovog kratkog uvoda mogli shvatiti, zajednička avantura je počela. Kolega Šadi je odlučio da naša prva spontana priča počne u seocetu neobičnog naziva. A ja sam samo mogla da se usaglasim, s obzirom da sam sebi rekla, hoćemo nešto novo, drugačije i do sada neviđeno. Interesantna priča u nastavku slijedi. Upoznat ćete Nanu koja ima 90 godina i najiskreniji osmijeh kojim razoružava i tjera i ružno vrijeme i probleme. Čast mi je pozvati vas da pogledate i uživate u priči koju vam donosimo kolega Šadi i moja malenkost. Ostavite nam komentar kako vam se sve ovo čini, a vama za ljubav mi ćemo se potruditi biti još i bolji. Hoćemo li, kolega? Kaže kolega, može. Što da ne, ne moraš pjunicati, ja ću. Kako ste? Ovaj. Evo, dobro je. Nije nikom, čini mi se jasno šta se danas ovdje dešava. Nano, jeste dobro, Nano? Evo nas po prvi put u nekom selu, radimo priču na Šadijev način. Ljudi, ovo je spontanije od onog mog spontanog, tako da iznenađuje me način Šadijevog grada. Došli smo ovdje kod jedne od starih mještana, mještanki ovoga sela, Nana Sabira. Nano! Ima obojruma! Nano! Eto nas, Nano! Selam, Alik! Selam, Nano, kako ste? Možemo li ući, Nano? Nije, Nano, policija, nije ni inspekcija. Ja sam Nano Dijana. O, lada, se bude drava i živa puno godina. I vi meni, i vi baš imate puno godina, Nano. 90. Mašala. I bila sam sve do jak dobro. Malo me ova bolest, ali opet, hvala Bogu. Kakva, Nano, bolest? Mam... Upatilo me malo, ja još nisam nikud išla, hajstje. Bog dao, ne, ako bude Bog odredio sa tim smrti, ja ću biti. Neće. Ja da nisam dojako, pa Bog, no. Do Božije volje se živi. Nano, da, Bog zna kad će svako od nas preseliti. Ja, nije to, nije. Nije određeno, mi ne određujemo, Bog određuje. Tako je. Pa kako god bude. Tako je. Zadovoljna sam dojako bila
Elhamdulillah, znači bio život. Da Allah dadne svakome. Mašala, drago mi je kad to čujem. Svakome da dadne sve najbolje ko i meni. Amin, Ano, amin. Hvala vama puno, koliko ste vi, Ano, fini, ljubazni. Mi smo u ovom selu sa nekoliko ljudi pričali, sa nekoliko osoba. Samo kažu, idite dalje, idite dalje. Pa gdje ćete nas ljudi, moramo nešto snimiti. Niko nikoga pojeti. Pa neće. U mene su uvijek bila vrata otvorena i bila sam dojako. Hvala Bogu. Da dadne svakome, meni mojem, pa svakom svači. Svakog je majka rodna. Tako je, tako je. I svakom je isto. Život je taki. Neko rođen za dobro, neko za zlo. Nažalost. Ne moramo mi biti svi isti. Ne možemo, ne možemo. Jer kad se rodi neko veći, neko manji. Tako je. Nano, ja vama nisam predstavila ovog mog kolegu. Ja. Jeste li vi inače čuli za televiziju Tata Brada? Eto, Kona jest, Kona nas je gledala. Imamo, televizija smo mi, Nano. Ja. Tata Brada se zovemo. Ja. Mi snimamo ovako starije osobe, pa slušamo njihove priče životne, kako se prije živjelo, radilo, kućilo, brinulo i odgajalo djeca i sve. To je nama, Nano, sve zanimljivo, mi to volimo. Zanimljivo je. Da naučimo šta, da čujemo koju pametnu. Sad je svakom dobro, je svak na točku. Aha. I hoće da sad doje, da mu je dobro, ne mere volja za rod. Da. I prije rodilo se u zemlji, opet se živilo. Jeste, Nano. A danas je bolje. A Nano, prije kada su bili manji prohtjevi, a danas hoćemo sve, a ne bi da puno radimo. I stara i mlada hoće da, a mlada da i ne govori. Mm-hmm. Stara i ne gleda niko. Ali ovo Bog gleda. Tako je, tako je. Sreća pa je pravedan. To je najglavniji. Jeste. Ja nisam protiv, nikome neke i omladina nek živi. Sam treba ostarića svak. Ovo iđe, a drugo dolazi na mjesto novac. Stari, sad tvoji roditelji, ti si narasla, sad oni dolazi mjesto mene. Da, i sve tako obrču i se sve, generacije. I ti ćeš onda doći, tvoje će dijete tebe. Tako je. Ali hvala Bogu, ja sam prošla. Ne mene bi bolje, bilo mi je mladost, ne mladost, sve se prolazi. Kako je, Nano, evo vi ne žalite se na život, Bogu hvala, vi ste zadovoljni. Hoćete mi sjesti, ali vam teško da stojite? Hoći, ne stoji Nano, 90 godina, maša. Nano, meni žao da vi meni stojite tu. Ja sam rekla, sad ja kojem nisam protiv nikome. Neki je svak zdrav izrivnik. Hvala Bog, dobro je sve, ali gubila sam šćer, ali taj Bog dao je i droga bila, tako i uzeo. Da. Ja sam ja odšla, Bože je pitanje i dao ovdje. Kako god je da je dobro. Sad kao malo me ova bolest, bila sam da jako sve sam mogla sebi. Ja kao ja imali mom, ja... I hajte, nek svak živi, mladost je, nek živi. I oni, ako ja, oni mene smetaju, ako ja njiha i oni mene. Tako je, onda i oni imaju svoje te neke uslove. Djeca, mladost, nek svak živi. E sad, razbobila sam u to mjesec kod sina. U nekom ti upati me bolesti. Šta, Nano, šta vas uhvati? Po, sad ti kao ono, proljeće, klipa. Ja, sad je to krenulo. Pa sam onda došla, kao što me ne oda ti, bo... No, kako, rekao, biti bila, nisam meni, imam ja upalo pluća, ovaj. U tešan, a, nima, što snimala, nijem ništa. Hvala Bogu. E, jedino, nije u mene srce baš, ali... Dola me, ma šta ću snima, ono je otrajeno, to će mi. A Nano, vi 90 godina imate, je li ko od vaših doživio te godine ili stariji? Ne znam. Ne znate, ne pamtite? Ne, ja ovom, sve su mi mladi pomrli. Mlađa obraća mi pomrla, nijem sam djetu sad.
dvojica braća i oni oba umrli. Roditelji, Amidićima sve. Ali eto, dobro je. Dobro, znači, no što je najglavnije, da ima pamet i pomoć. Sve, i kad voli, ali kad voli, kad nemaš vezi, to nije dobro, ali dobro je. Kako je kome Bog odredio. Tako je, Nano. Bi li vi nama malo, Nano, mogli da pričate o ranijim onim vremenima? Ovdje, mi smo prvi put u ovom mjestu. Jeste li vi udali se ovdje? Pa koliko već živite? I odakle ste se udali pa došli ovdje? U kodno. Ođe mi mi udala se od 22. godine. Ja sam skaknjala. Aha, aha. Nisam je udala ovdje se udala. Pa to je sredina, ona ne... Nije bitno, nije bitno, ja nek se živi. Tako je. Ti da si u Čarskim dvorima, ako nema života, nema. Jesi. Nema ništa, leto, dobro je. Ali opet, Nano, prije se manje odlazilo, rastajalo. Više su mi žene, a eto i možda i muškarci, trpili. Nije se odmah reagovalo, pa odo ja, neću ja ovo nastaviti ovako. Nije bilo, nije bilo posla, nije škole. Ja. I no, a moraš, ako si došla, moraš i živ. Naravno. Djece, i kud. Uvijek je bilo, sad ima briga ako more ne vere, ona proti, nima niko sad, kam sad, to su ljudi žene. Je, obrnili su se. ja, ako nije kako ona hoće, ode. Tako je, ode, ne paše joj, ne odgovara, nije to tu. Ali drugova i drugi istinaki. Da ja pitam kolega, jel ovo ovako, jel da? Pa poprilično jeste. Jeste, dijeliš mišljenje da je to tako. Vidi šta se dešava u zadnje vrijeme, jel? Tako je, evo da ja ovdje kod Nane sedim, Nano, mi prvi put ovako radimo, moj kolega Šadi i ja, i prva priča da mi oboje vodimo tu priču, pa reko da malo pokušamo neki on šta progovori sa nama, ha? Da promuhavetimo koju. Ne znam, ja nisam plao, ni hodala, ni... Jeste imali braće i sestara, kako vam je bilo djetinjstvo? Fino. Fino. Je li, Nano, radilo se tada? Rodio je mene otac. Rodio je i nismo misli. Ja sam bila uvijek. Rodilo imali. Koji sad ako rodiš imao? Tako je. Ja ne se vreću brašno, met nije moj skuvat, ne šutat. Sjedi mjesec. Tako je. Nema džabalame čekat kad će ti ko. Tako je, bome, Nano. Ne, šta bi. Sve to tako. A Nano, opet onaj prijašnji rahatluk. I ovo sad, džaba ti sav ovaj luksuz. A nije onaj prijašnji rahatluk, ono s onim malo kad budeš zadovoljan. Znaš to, sad je omladina sve imao, nema šta je najvažnije. Veselja. U srcu. U srcu. Kod go se išlo, pjevalo se. Mm-hmm. A sad, pjesmi nema. Zavoni. Samo se nešto smrkne, bi ne bi pozdravilo, pruži pored tebe. Ej, ode svojim putem, kada su sve brige svijeta na njemu. Ma ne znam, jo. Sad kao ne znam, nisam pametna, ali kako go hoće. Tako je. Ja ne vrem drugčije biti. Znaš kako je Nana rekla Dijana na vratima, pita mi. Rekao, Nano, kako raspoloženje? Da, kako je? Kaže, dobro. Pa rekao, mi se malo volimo i našaliti. Rekao, kolekcija je rekao, malo vesela, voli se i nasmijati i sve. Kaže, ja sam uvijek za to. Ja sam ja bolesna. Ja imam iz glavove slove, pa nisam mogla kao doktor. Ja se smijem, kaže, nema ne, ani zima mi. A on rekao, godine, malo tresu. Ja nisam. Pa dobro je, šta bi nema. Šta kažu doktori kad im kažete svoje godine? Ista kao original, dobro. Kakve godine, kao vidi maji kakvi su. Mašala, znači svi se čude, ko veli, Nano, ti si dobra, odlično.
Šta bi bona? Ima li vršnjaka u ovom vašem selu još? Ne. Ima li vaših vršnjaka? Da, ima dolbuće, ima tam dvoje sela još. Da? Imaju oni, ne znam ovdje na, da ima još. Jeste ovdje najstariji u šoru? Kaže da sam najstariji juče. Ovdje sad? Jel se ima neki naziv za zaselk? Kako se zove ovaj zaselk ovdje? Ovdje su Albegović u novo selo. Albegović? Ja, da, da. A tamo je u selu Đeđa Omija. Ona moja, treća je Ana Gora. Ana Gora. A, ja, ovo je, a ovo je ovdje sve popržena gora? Sve, sve traje selo. Kako naziv dobi? Odakle je taj naziv popržena gora? Ne znam. Je li vama kad ko ispričao? Nije me interesovalo. Ja nije me interesovalo da pitam. Vi ste tu. A iz kojeg ste sela došli iz Kaknja? E, ja sam kod onog Čufića. Da? Ustića. Da. Pa su oni sad na Lordi. Svi. Larda. Ja na Lordi svi. Varda, Varda, evo. Ja mahinu na nož. Rudnik, selio, da, da, da. Kakanji, ono, i ribnicu, i... Bio sam gore jamor, u ribnici. I vrtlišće, i stupe, i sve to, ono... Bio sam ja u Brnjicu, u Tršću, je li to blizu vas, gdje? Ma imala sam tetku u Tršću, išla sam ja gore, pa je, nije volno, daleko je. Daleko, daleko. Mi smo blizu Kaknja. Pa kako ste ovdje došli, kako ste se našli vi i vaš čovjek? Prije se hodalo, bilo teperići. Pa ko je više hodao, vi ili on? A pa muško uvijek više hoda, jel da nano? On je sad ono dolje, ono, u polju, dole su ni. Ravnije dole. Iz Brnjica, ono je na, onda polja na sebi, ono do. A, tu, tu. Znači. Tu, da no, pa mi smo gore povisno, sad ono zovu Mali Brnjic. Sve sam ja ono obigrao gore, snimao. Ma ja, onda nas išao najprije, ono, pa su sve na jedno celilo, sve ono polje zauzelo. Da. Brniće oni. Ima sad gore puno, ono, kopaju kamen. Puno se kamenoloma. Ono, što je to sa rudnik, je sve ja. Okupio. Bio sam gore, bio, sad je Brnjic prazan. 200 kuća, sve prazne. Ono. Selo Brnjic. Ma sve je to, ono, svakdje sad. Sve je sašlo u grod. Je li ovdje ista situacija? Nema sad niko, neće ti na sebi, ni svugdje ode. Nema ovdje u selu više mladih. Pa i ona mladina ovdje, neće ja. Da budu da se ne budu vraćali. A da hoće, jel de? Bilo bi ljepše. A me, ja, ovo je od danas dostro. A dobra. Kako hoće. A ima tu, znači dođu kada dođe proljeće. A sam preko zime, pa oma doje, sviju smo, pa valja je, živi sam. Valja preživite, da. Vraćaju se nano s proljećem, kola se, toplije krajeve. Ja. Moja nano, no, moja, jeste li i vi radili na njivi, kopali, sijali? Niste vi to. Niste. Mene je bio... Ja nisam, ja sam u kući bila. A, sve znači. Nisam se udala, da, ja sam oma rekla ništa kopat, neću ići. O, ka šta je rekao? Ništa, on je sve pristo. Ja sam bila ko carca bona. U, nano, mašala! Svaka čast! E, svaka čast! Znači, vi ste odmah rekli, odmah se treba reći, nemoj ti meni tamo što si pisao. Pa nisam, ja, bio svemu svjestano, a ja, djeca se, a ja. Šalim se ja, nano, nego neko bi, što bi se rekao, razgulio. Ako si žena, idi i na njivu, idi i u kuću, idi oko djece, sve moraš. A drago mi je ovako kad su ljudi znali poštovat svoju ženu. Imaš dijete, brini se o njemu. Ako ne mereš ti, drago, no, zajedničku, ne misli ni od ova. Tako je, no. Nema tu života. Se troži kad se prvi put sjedi. A, i onda se, mora se sve porazumiti. Ako ti misliš svoju, šta ono svoju ne mre. Mre se živjeti. Neko mora bi vatra, neko voda. Tako je svugdje. Pa. Jes?
Šta je, ne mere bin drugči. Kako jest. Dobro je sve, ja Boga dao. Da ja pohvala Bogu, sve dobro. Onda kako god bude. Jest. A dobro će biti. Hoće ako Bog da. Ja. Ne mere drugči biti, pa hajde. Nano, kako ujutru, kad ustajeće, jel se pije kafa, kako to ide, ukoliko se porani? To ne naložim sebi, pećem, otvorim, fino, zrak, ljepota. A eto, Nano, sutra nam je Ramazan. Jo, sad ti kajem, imam dio mjese, ne mogu ni sad naložiti, pa mola snapam ni sin. Da. Za godišnji. Da vam malo pomogne i da bude oko vas. Pa naži vatru, to treba donese, ležim, ja ne mogu. Još nisam dobro. Mm-hmm. Ali da će biti bolje. Hoće ako Boga, jel treba nešto uraditi da vam ja pomogne malo tu? Bio je on očio malo prije. Vidim ja sve cakum pakum, svaka čast, sinu, svaka čast. Ako treba opra suđe, ja ću, evo. Eto. Mene nije, mene uvijek bilo, ja sam sama bila. Nikad nije bilo problema. Vidi se, Nano, da se to osjetit. Čim uđeš, vidi se. Osjeti se to sve, Nano. Šta vi? Tako sam. Da. A dobro. Sve se je dobro. Nano, kako čovjek zapamti te vaše godine? Jel ima u vas u porodici još bilo koga sa 90 godina i... Ne znam, eto, kažem ti, ne znam, bila mi je jedna tetka, ali ne znam koliko ona godina imala, slabo. Al... Slabo sam išla i ona nije ostalo ni, al... ja imala djecu obavežu. A ja to pitam zato što ste kazali nam kako vas je čovjek poštedio tog teškog rada. Je li to zaslužno da se dočekaju godine? Niste se ono istrošili? On je bio na željeznici, bio rodio, sve to razumio. Da. Gdje je trebalo šta, bio sporazum. Sam. Šta bi, ne mereš, šta je Božije, ne mere niko ti. Tako je. A ja sam malo, ja ostala, a to je bila fina. A eto šta bi. Ako Bog da, Nano, da nam se oporavite, pa da mi na ljeto opet navrnemo, pa da vas vidimo tamo na Avliji, a vi meni koči gra. Ako Bog da! Ma lako dok ja mogne prohodat, lako ti je mene vidit. Pa zato ja kažem. I se jem ja, Bona, i sad. Sam mala došla pa mi zrak i voda. Pa sam bila voda, ona malo bolesna, ali dobro je. Ako Bog da, da nam ozdravite što prije, a mi vam nećemo više zahmetit vas tu da vas bi uzurimo. Odosmo mi, Nano, nek nas put nosi. Da vam bude sretno i da budete zdravi, živi i sve najbolje. Amin. I vi, Nano, da nam se što prije oporavite, da budete zdravi, da nam još poživite u zdravlju, rahatluku, kaže, miru. Ona jedna došla kao ne mitiša da lijep kupim koje ona... Uvijek je 90. godina, kaj daj Bože, Nano, da bude stoj, mama. Kaka stoja, rekao, dojak sam bila dobro, ne mre godine, da ne su oslabi sve. Da, da. A eto, Bog je dao. Opet se mora ustati. U banju dosti. Mm-hmm. Da, da, da se ne ovisi skroz o nekome, jel tako? Opet, hvala Bogu. Imam, cijelima bila 13 godina ležala. Ma i to u bolesti. Ja. Svakak je. Dobro je. Sve je ovo dobro i bit će ako Bog. Hoće ako Bog, da. Nano, hvala vam puno, još jedno. Hvala kako, peci. Ne, hoću te vama da napravim. Neću, ja sam, meni je napravio, ja sam popila. I napravio mi čaj, jedno sad ću popiti. Hvala, Nano, i mi smo popili. Hvala vam drugi put, ako se vidimo, ako Bog, da drugi put ja pravim odmaka. Ja ću oprat suđe. A on će oprat suđe. Šalimo se. Može, Nano, tako, pošto ste vi već pili da mi vas više ne zadržavamo, da vi meni legnete da odmorite malo. Može. Pa žao mi. Hvala, Monet. Nano, hvala vam puno. Ljubim ruke, evo moram. Hvala i vama da ste zdravi, živo puno godina. I vi nama isto, hvala vam puno za ovaj razgovor. Najbolje vam i vašim svima.
Hvala vam, Nano, puno. E, eto, kako to ispadne kada Šeri nađe sagovornika. Vjerujem da ste uživali. Nano, nisam vas pitala za prezime. Ibranović Sabira. Ibranović Sabira. Eto, ja bih otišla bez prezimena, ne do mi Bog. Zato ima teka, trpi se. Tako je. E, zbog toga ova teka, ovaj, ljudi moji. Sa nazivom. Šadi, hoćeš li da odjaviš? Neću te prepuštati tu čast. Kolega Šadi, hvala ti na svemu. A hvala Nani puno što nas je primila u svoj dom. Ako Bog da, Nano, drugi put pijemo i kahvu, pa kud puklo nek ide. A mi idemo dalje. Već se otkrili da smo u kaknju. Idemo na rođendan kod našeg sagovornika Adema. Nano, idemo kod jednog dede koji ima 95 godina. Gdje? U desetniku. Desetnik! No, desetnik. E, idemo dole. Ma jo. Eto, na rođendan. Ima istotinu prije, ma nije... To dobro, let. Jesu vas da to navijezgovi? Desetnik. A ja ću opet zaboraviti. Ja kažem desetnik, a vi kažete desetnik. Ma ja desetnik, sve jedno. Kako god, no, nisam... Hajde, Šadi, ne zezaj me da idemo napokon, kasnimo, kaže Kat i kaže smanji dijanaton, izvinjavam se, to nije je dobro čuje, profesionalna deformacija, ja sam navikla da pričam glasnije. One, vola i mama. Profesionalna deformacija ili pak čista navika, ma kako god, svakako nismo svi isti. A što se tiče divne Nane, njene priče i razgovora, svaki put odemo bogatiji za po jedno životno iskustvo i za mnogo, mnogo mudrosti. Nano, Allah vam se smilovao i zdravlje vam podario. Do nekog novog viđenja, nadam se, svako dobro želi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.